Jovana ne preskače užinu zbog igre. Ona nema šta da jede. Slavko i ne pita šta ima za doručak. On nema šta da jede. Danica ne razmišlja šta da skuva za ručak. Njena porodica nema šta da jede. Više od 1000 ljudi na Kosovu i Metohiji svakoga dana je gladno. Narodne kuhinje ne mogu da nahrane sve koji gladuju. Pomozi i pošalji SMS na broj 1033.